Ja sam vrlo, vrlo ubeđen da u budućnosti nećemo moći da pravimo ovakve predstave, nemojte da mislite da sam neskroman, ali predstave koje će nešto kazati, predstave koje će biti velike u samom svom izgledu, ako ništa drugo, bez udruživanja. Predstava ova je koštala, sad napomeću ću reći cifru, ne znam, 5,5 miliona, budžet Kruševačkog pozorišta je 3,5 miliona. Možda jednom u dve godine možemo napraviti ovako nešto pod uslovom da štedimo upravo na godinu po 5 dana. Ali to je verovatno negdje imao i odgovor i na vaše pitanje da ne treba se predati. Svako radi ono što može.